I evo nas u Jelencu, opština Topola. Derbi igraju Mladost iz Jelenca protiv Kopljara. Kopljari su prvi na tabeli, imaju bod više. Ovo je realna utakmica koja odlučuje o prelasku u viši rang. Ima mnogo publike s jedne i s druge strane. Biće ovo veliko zezanje, a došlo se i na traktori. Da vam kažem, nadamo se pobedi, mi smo iz Jelenca. Koji, Jelenac? Da, ovi ljudi, pa, kako su. Dobri ljudi, pa mi smo komšije tu, šta je. Niste u nekoj zavadi? Nismo, pa ne bi ni došli da smo bili u zavadi. Naš selo ima oko 80 kuća, tako da ne možemo da očekujemo neku veliku posećenost. Tam imamo 200 nešto kuća. Imamo svadbu danas, da nije s te svadbe. Došli bi mladi dečaci i ovo, no svadba ide i ostali su tamo. I ono što do sada ekipa Dodaj ne driblaj nije imala prilike. Po prvi put Dodaj ne driblaj ima svoje mesto među, na tri, ajde da kažemo, pored tribina. Domaćini su nam pripremili komentatorsku poziciju. Biće super zezanje. Kolega ima i pomoćnika za suncobran. Mi nemamo suncobran, ali smo u hladu, tako da je naše mesto bolje. Sve će biti u redu. Svi smo na mestu, svoji redari, kum je tu da odradi svoj deo posla, ja, svi su tu redari, nema znači nikakve provokacije, nema ništa. A vi za koga navijate? Pa normalno za moj Jelenac. Za koga bi drugo? Igrao nekad za Jelenac, moram da navijam i dalje za Jelenac. Teren je u solidnom stanju, ne možemo da kažemo u izvanrednom, ali... Ovde im je kalirao. Pa dobro, tu je, možda je neko od seljaka bacio total. Kad je bio besan zbog nekog poraza? Od lava skupljali smo one čepove, pa onda dobijemo opremu i lopce ili tako, snalazimo se. Publika dođe da kritikuje, u principu. A kad treba da se pomogne, kad je kraj, kad treba da se pomogne malo klub, neki dinar da se da, oni se sklone svi. Ajde, ajde! Kopljari nas nisu dobili od 2018. godine. Dobra nam je i gol razlika, dali smo najviše golova ove sezone od svih ekipa. Če sad, mogu da iznenade da budemo dobri, a mogu baš da upropasti. Opa! Ej, drugi, treći minut, opsaj, Jelenac. Opsaj. Šta kažeš za šesticu? Maradona, pa znam. Šta kažeš na frizuru osmice? Robena, a? Robben. Ajmo Lukiću! Četvrti, peti minut, korner za Jelenac. Da će da ga ljudnu. O, pokušaj Markozis. Za sad Mladost iz Jelenca potpuno kontroliše igru. Kopljari kombinuju u protivničkoj polovini terena, šire loptu sa strane na stranu. Ovo je prekombinovao, da dribla. Evo ga, Bucko, ide on to. Bravo! Jao, evropski potezi u Jelencu. Ovde se ne trenira, nema ovde trenira, samo nedelja se igra i to ti je to. A kako ostajete u formi? Pa jebi, ovi momci su svi mladi u principu, znaš. Ima tu neko igra mali futbol. To ti je to. Bravo! Najbolje bi bilo da igramo opštinsku ligu, da ne bi ovi momci se svađali zbog sudija koje plaćamo debelo i oni nameštaju utakmice. Nego lepo, po kojima pare da ide odmah direktno gore u Šumadijsku, ovi ostali da igraju opštinsku ligu i bio bi lepši futbal i bilo bi... Evo šanse za Kopljare. I ja dem imam. Blokada. Još šut! Robben ga je ljudi. Idemo! Robben ga je dao. Kopljari! Kako ceniš kolega, hoće kiša da ljulje? Pa ja mislim da je neminovno da ljulje kiša. Neminovno. Imajuš u vidu prethodne utakmice. O, evo još jedna šansa za... Moramo da se pripremimo za standardne vremenske neuslove. Kreće kiša u Jelencu, neposredno nakon gola gostiju. Dodaj ne driblaj, ekipa je spremna na sve vremenske uslove. Dakle, poučeni iskustvom sa prethodnih utakmica. Kabanice, kišobrani. Kola su nam isto blizu, ako zatreba da snimimo treće poluvreme iz kola. Još koli! Boga mi, Kopljari su preuzeli inicijativu kako su ljunili gola. Zaštita od kiše, kako se ko snađe. Nekad i stolica pomogne, može da zameni kišobran. Hvalimo! Opa, evo ovo je sad opas.
Seti, mali! Dokle pa trči. Mora taj pas da prođe. Koplja vi! Koplja vi! Koplja vi! Je li ovo za žuću? Imaš karton, bre! Traži se karton, ali do sad ništa od kartona. Može se reći da kiša pojačava, teren dobija i dodatno navodnjavanje. Standardna utakmica koju vrati dodajne dribla i ne može da prođe bez pljuska. Ili je to! Ili je to! Evo, kontra se otvara. Dobar šut. Sjajna intervencija. Ovo je bio odličan šut. Golmana. Dobra, evo da uđe. Neverovatno. 0-2 za Kopljare. Zagrljaj. Bodovi putuju u Kopljare. Da, za sada kako je krenulo Jelenac. A kiša ostaje u Jelencu. Jelenac je krenuo da ljušti na početku tekme i onda su Kopljari uzeli stvar u svoje ruke. Čekaj, ovo je sunet i žuća, prvi žuća. Mogu je crveni da mu dao. Grmi u Jelencu, 2-0 za Kopljare. Roben sigurno dodaje do... Izgleda kao da se sva kiša ovog sveta svalila na Jelenac, nadomak Topole. Ali ljubav prema fudbalu je jača i od kiše. Može bez kiše, brada. Može. Delegat je u problemu. Pa zar to nije rezervisano za delegata? E, sad domaćini poznaju ovaj teren, verovatno i u rasplašenim uslovima. To je njihova šansa da ga zavala. Ako zavala jedan, aha. Evo ga, Roben. Evo, Roben. Kakav pas Robena za desetku iz Kopljara. Evo, ovo je sad opasno. Golman je uklizo. Nema nikog na golu. Opa, bro. O, pored gola. Za malo 1-2. Korner. I da vidimo šta će biti. Da li ima šanse da je Jelena sviđa na gol? Nema šanse. Makar za sada mrka kapa. I evo kako se gleda utakmica iz kola. Bas je vreme. Pada kiša sve jače i jače. U, bre. Evo, bravo, evo, treće. Velika šansa. Nastavljamo, pratimo utakmicu. Dvojica su ostala na zemlji. Ali ustaju. Na ovoj kiši ne može ni da se prilegne. Sudija prekida zbog grmljavine utakmicu. Pa da li je ovo, ili kraj prvog poluvremena? Ja mislim da je ovo kraj. Ili se uplašio groma, a? Da. Ovo je prekinuto zbog grmljavine. Aha, vidiš, on baca loptu, lopta ne može da otkoči. Znači, ne može da se nastavi, teren je prenatopljen. Ako lopta ne otskače. Ovo nismo videli, dodajne driblaj, znači. Tako je. Baci ovo u blato. Ali dobro, jasno je da ne može pom da se nastavi. Veri mikrofon da vidimo. Ne može. I evo, dragi gledaoci, sećate se koliko je bilo publike, sad su svi u kolima i gledaju. Jedino ko radi je ekipa dodajne driblaje. Tako je. Svi odlaze, mi se ne mičemo. Ali, evo, ostavili su đubre. Đubre su ostavili za sobom. Predlažem ti da se i mi sklonimo dok se teren ne osuši. Nemamo gde sad. Ali ne može to teren da se osuši. Ovo je sve mokro, sve je mokro. Utakmica je prekinuta. Šta se dešava? Dešava se, smo najebali, kad žuti. Čekaj, prekinuto je zbog ovih gromova, šta je? Nije bre, poluvreme bre, brate. A za... 36 minuta. Ama kod nas se to igra i po 35 minuta kad vide da će izgubimo. Ali pokazuje da je natopljen teren, testirao je loptu i to, kaže. Ma testirao je đavola, bre, ovde je natopljen teren, bre, 10 dana pada kiša. Ako nije natopljen, posle prvo kapi, posle prve kapi do đavola. Pa šta će biti s utakmicom? Vjerojatno će da, koliko ja vidim, jel, prekiramo djevo kuće, pijemo nešto. I da vidite prasiće, vidite moje prasiće, bre, imam, bre, sada dva legla, kakvi su, sine crno-beli, Zvezda i Partizan.
Prazan teren u Jelencu. Svi su se povukli, sem redara i dodajne drible ekipe, mi jedini odolevamo. Evo ga, jedan od navijača u gepeku. Velika avantura dodajne dribla u Jelencu. Evo, vidi klizanja. Ma se proklizao, gledaj. Ajmo ljudi! Ajmo! Izlazi polako publika. I publika iz automobila. Atmosfera je na nivou. Na nivou Jelencu. Ovdje su se neki razbačkarili. Tako je. Skinuli. Mi smo okre majz. Došli da podržimo Španju. Ko je Španja? Španja iz Jelenca. Jelenac. A čekaj, hoće Jelenac da uradi nešto u drugom poluvremenu. Pa pazi, ako uđemo ja i Mikeli, možda. Igrači se zagrevaju. Mene sad brine što domaća ekipa nije izašla na teren. Što nema ovih domaćih? Možda sudija se preslače. Ovi iz Kopljara deluju profesionalnije. Robenih je, vidi kako Roben tamo. Domaći iz Jelenca deluju dosta svileno, mislim, zašto ne izlaze? Ili im je to taktika da ostave ove da kisnu pa da se prehlade? Kiša nije stala, ali je oslabila. Evo sad gledamo kako sudija probao, on nije zadovoljan kako lopta odskače. Upada u teren, ovo je natopljeno u kulu. On je već doneo odluku, ja bih rekao, tako, ali mora kao da ispoštuje proceduru. I evo ga sada, ključni test. Ne može da se baci. Našao je gdje će da baci. A nije, ali nema, mislim, vidi se da je bara. Tamo odskače. Jedino da se igra na tom delu terena, na male goliće. Ali on će da odsvira ono kraj utakmica koje je sad završio. Nema smisla da izlaze, da kisnu, da samo da bi odsvirao kraj, može to i unutra. Kopljari jedu da se zagrevaju. Gledajte tu ekipu, vrate, ovo su se ne viđa. Ovi će sada... Da, evo, kroz kaljugu. Samo me zanima kad stignu do barice. Šta se rešaju, idu kroz, ide Roben kroz... Ne. Vidite šta kopljarci rade, ovo su ljudi. Šta reći se, bravo. Ovo je odnos prema fudbalskoj igri. Ovo je fudbal. Šta je stvarno s ovim iz Jelenca? Jelenac su ispale save, one su unutra u slačionici. Možda su im po čarape otišli. Ne znam šta je. Znaš šta mi je čudno, što su rezervni igrači Jelenca na svojim pozicijama. Da. Igrači Kopljara se povlače, izgleda da je mrka kapan. Zar nije 0-2? Da, ovi kradu, brate. Možda je možda kiša skinula dvojku. Ekipa dodajne dribla i potpuno okra. A sad ćemo i da saznamo kako će se regulisati ishod ove utakmice. Je li prekinuto ili... Ne znam se što se desilo. Još uvek se ne znam. Još uvek se odlučuje, jel? Prekid. Prekid, definitivno. Danas. Ne nastavlja se danas. A kad će se nastavi? Ja mislim u roku od 48 sati bi trebalo da... Kad se steknu uslovi za teren. Kad se steknu uslovi za odigravanje. Pošto je natopljen teren, da. Tako je. Ništa, hvala lepo i srećno. Em gužva, em smo mokri, em utakmica prekinuta. Neverovatna scena u Jelencu. Kako li ćemo mi da izađemo iz ovog grotla? Koje je to pravilo? Znači, u slučaju... Pa ima fudbalski savez, mora da... A šta ako se ne nastavi u roku 48? Pa mora drugog utakmica se igra. Onda iz početka. A dobro, onda vidiš sad igrao Čukarički Vojvodina, isto kiša pala, prekinuo utakmicu, a Čukarički vodio 2-0. Dobro. I oni su novu, tada nije prošlo 80% utakmice. Aha. Znači, može da se desi da mora iz početka. Pa srećno. Hvala. Zdravo. I šta reći, i to je dočekala ekipa emisije Dodajne dribla i prekid utakmice. Tako je, u 34. 5. minutu pri rezultatu 0-2 za Kopljare. Zbog vremenske nepogode videli smo sudija je tapko loptu, ne može se igra, ne odskače. Teren je pretopljen. Ništa, mi ćemo pokušati da odemo da vidimo prasiće kod Modinog u Jelencu. Došli smo da vidimo i prasiće. Pošto je utakmica prekinuta, šta ćemo, kućemo, moramo gledamo prasiće. Jo, brate, pa koliko oni dana imaju? Oni imaju 2 nedelje. 2 nedelje? Da. Pa igrao sam nekad fudbal za Jelenac. Borim se i dalje za Jelenac koliko mogu, toliko ih pomognem. Financijski koliko mogu, a što se tiče bravarije, što se tiče bilo čega u radu, svemu tome, što je moja struka i bilo šta, ne bojim se, uvek sam tu na pomoć. A iz Dubaja prema Jelencu kao Jelencu. Ovoj čovjek je skroz mokar.